ovo je jedna od izložbi koju Galerija Centra za kulturu Gradac organizuje kao rezultat, zapravo je izložba rezultat saradnje između dve ustanove. I evo večeras vam predstavljamo jednu, zapravo izbor radova sa izložbe koja se u okviru manifestacije umetnost, arhitektura, dizajn u kulturnom centru održava već 16 godina. Ovo je izbor radova sa poslednje tri, ovde na klaviru su izloženi neki od kataloga koje su naše kolege donele, vi možete slobodno da uzmete kataloge, da pogledate, a 21. U okviru 21. manifestacije umetnost, arhitektura, dizajn je organizovana izložba za koju je selektor Sonja Jankov, moram nju pomenuti, ona je zapravo selektor sve tri izložbe, jednu je radila skupa sa umetnikom Branislavom Nikolićem i za ovu izložbu je ona dobila nagradu od Muzejskog društva Srbije. Inače su sve izložbe finansirane od strane Ministarstva kulture Republike Srbije. Na izložbi koju vam sada predstavljamo ima 7 autora različitih generacija. Oni se predstavljaju u različitim medijima, od klasičnih, kao što možete da vidite, akvarela i ovde crteža, preko instalacija i multimedijalnih sadržaja, plakata i video rada. Evo, možete usputi da gledate pojedinačno radove i da čitate legende o njima, ja ću ukratko reći nešto malo o svakom. Iza mene se nalazi Nina Todorović koja predstavlja arhitekturu kroz neka lična iskustva, sećanja, fotografije iz detinjstva i arhitekturu koja je okruživala. Ono što je interesantno to je da se pored radova nalaze QR kodovi i to je interesantno za nove generacije, tu smo se potrudili da budemo u korak sa tehnologijom, da prilikom skeniranja QR kodova publika koja ima instalaciju na telefonu može da pročita sve o pojedinom radu, znači vodi vas na određen link i možete dodatno da imate objašnjenje o radu. Ovde sa strane je Živana Mijajlović, ona se prikazala sa klasična dva rada jednog urbanog pejzaža i tu je praktično naša selektorka Sonja Jankov prepoznala dobru vezu sa svim ostalim radovima. Jedna instalacija pored nje je devojka koja nam dolazi iz Poljske. Ona je napravila praktično odštampane kutije sa specijalnim modelima određenih zgrada i prosto je želela da se poigramo sa arhitekturom i da nam ona bude ne samo obaveza i nešto pored čega prolazimo, nego jedan način, jedan sasvim drugi način da pogledamo tu gradnju, da ona može da bude i zabavna, tako da smo i mi zaista uživali dok smo slagali ove kockice i pravili ovaj specifičan grad. Dalje imamo rad Nadežde Hrišćanski, to je akvarel Trojlejbus, koji je specifičan po tome što je beskrajno zavezan u jedan simbol beskrajnosti, dakle, ona kaže da putovanju nema kraja i vodi vas u jedan svoj svet zapažanja. Pored njenog rada nalaze se tri specifične, da kažem, i skulpture od autora Zorana Dimovskog, da, Dijamantska prašina. Zašto Dijamantska prašina? Zato što je papir kojim je obložen objekat koji podseća na neku vrstu objekta, šatora ili neke zgrade, je u stvari presvučen grafitom. Grafit je u stvari poznat kao Dijamantska prašina. U nastavku idemo dalje i možete da pogledate printove od autora, od Branislava Nikolića koji ode na kraju i od Lane Stojićević koja se bavila i teksturom i odećom i fasadom kao nečim što je sad postalo možda i moderno i pitanje šta je moderno, šta nije moderno, da li postoji uopšte estetika u novogradnji.